Ove godine održava se 11. konferencija DOT za redom i ono što je karakteristično ove godine, što je vrlo primetno, taj da je u pitanju najmasovnija konferencija do sada. Razlozi su mnogo čemu, naravno pre svega u reputaciji koju je ova konferencija stekla u Republici Srbiji, ali imamo dokaz da je to sada već izašlo van granica ove zemlje. Na konferenciji je, naravno, osim predstavnika osiguranja iz Republike Srbije, imamo predstavnika iz Slovenije, iz Republike Srpske i iz Federacije Bosne i Hercegovine. Takođe, ove godine na našoj 11. konferenciji primećujemo veliko prisustvo ljudi koji su zapravo iz poslovnih sektora, znači ljudi koji uopšte po svojoj struci zapravo nisu iz IT-a, već su iz biznisa, što nam je posebno drago jer smo očigledno uspeli da čak probudimo i njihovo interesovanje. A to je inače bitno iz razloga što pravu vrednost naše industrije, zapravo je pravu vrednost informatičkih proizvoda dobijamo tek u tom momentu kada zapravo ljudi iz biznisa koriste te alate, a posebno kada ih koriste za naše klijente osiguranja. Ono što često u razgovoru sa njima čujemo kao savjet ili kao njihovu želju, kada se obraćaju nama iz IT-a, to je da ti alati pre svega budu efikasni, jer ti alati se često koriste i u nekim situacijama u životu koje uopšte nisu tako prijatne za naše klijente. Mislim na to kada dožive neku štetu, kada se oni u tom momentu osjećaju u veoma, kako bih rekao, problematičnom momentu u svom životu zbog posledice koje su potrpili u toj šteti, i tada je bitno da naše kolege koje se bave obradom šteta, koristeći te opet alate informatičke koje smo mi napravili, zapravo reše taj slučaj u roku od jednog ili nekoliko dana, a ne u nekoliko nedelja. Tu zapravo dolazi do prave vrednosti i IT-a i poslovni sektor, i to je ta neka presečna tačka zapravo gde kada se dobro odradi završi se na sreću pre svega naših klijenta, ali i mi smo vrlo srećni zbog toga jer shvatimo da IT nije linija koda, nego IT zapravo nešto mnogo više, pre svega ta neka ljudskost koja u saradnji sa poslovnim sektorima se izrazi eto i na ovaj način kada su u pitanju štete. Smatramo da pre svega sa tim što smo uspeli da okupimo eminentnu publiku za ovogodišnju konferenciju, ali i agenda i predavači koji zapravo su u toj agendi koji će prikazati najnovija tehnološka dostignuća vezana za industriju osiguranja. Smatram da ćemo mi ovogodišnji zadatak da ispunimo i steći vaše poverenje da vas pozovemo da iduće godine ponovo dođete na konferenciju gde ćemo se potruditi da budemo još bolji i da nas bude još više kako bi prikazali da naše zajedništvo između IT sektora, poslovnih sektora, ali i IT kompanija, naših partnera, zapravo proizvodi pravu vrednost i jednostavno kreira budućnost industrije osiguranja u Republici Srbije, a smem da kažem ovaj put i šire od toga.